Znači, organizovali smo ovde u Šavničkoj nastelju romskom i po preporuci, po zahtevima i građana i naših i komšija da se očisti ovaj prostor, da ne bude eto da mi smo navikli ili želimo da živimo u ovakvim sredinama, da jednostavno želimo da živimo urbano i da će opština i sve druge institucije da se uključe i da nam pomognu da se što pre edukujemo i da živimo, da kažemo, sa svojim komšijama u jednom blagostanju, u jednoj, da nam deca ne rastu oko nas, vidite koliko smeća raznih životinja koje nisu baš poželjne kao domaći da budu. Nekako mi se čini da smo 2014. prvo smo asfaltirali ovu ulicu pored vas dokle dolazite od svojih domova, Ljubici Ivošević. Nekada je to bilo jezero 20 godina, sad kapi vode, kažu nema, kad padne kiša. To je za svaku pohvalu Tanja, jer tamo je trebao čamac jednostavno i za nas i za komši i deca da prođu do školice i ovo, sada tu stvarno nema. Mi smo kao opština prepoznati kao primjer dobre prakse i u inkluziji Roma i na drugim poljima, tako da sam ja evo dva dana bila na jednom treningu gde su nas stalno kao čukaricu prozivali i predstavljali za sve ono što mi radimo vezano za poboljšanje uslova vaših života, a ne tiče se samo infrastrukture, asfaltiranja i ostalog, nego i obrazovanja i uključivanje vašeg u društvo. Tako da mislim da radimo stvarno na svim aspektima i mislim da su se od 2014. što reče Tanja popravile neke stvari. Opština je od Evropske unije dobila vozilo kao svojevrsno priznanje i ohrabrenje za nastavak rada na inkluziji romske nacionalne manjine. I dok Romi sve manje prljaju svoj životni prostor, komšije iz okolnih zgrada bacaju svoje smeće u Šavničku. Ja sam stalno, da kažem, evo izvinjavam se, povlačim reč, vas optuživala da tamo na uglu Ljubici Ivošević i Šavničke vi bacate kabasti namešte. Međutim, saznali smo da to rade drugi ljudi iz grada. Bravo. I to onda kada ne treba. Znači, da se ne bi ova akcija. Bravo, bravo. Pošto mi smo stalno na terenu i znamo, znači, slobodno prijavite vaše sugrađane. U pomoć je došla i gradska čistoća sa specijalnim vozilom. Inače, ceo ovaj potez nije regulisan urbanističkim uslovima, a ulica gde žive Romi je veoma uska, te vozila čistoće ne mogu da pristupe redovnom održavanju.